Dnevna doza politike. Poštovani slušalci, dobar dan. Opet malo bavljenja politikom sa one strane Atlantika, ali ovog puta Kanada. Znači, šta se dešava u Kanadi? Do sada se već zna pada vlada i slično, ali ono što retko ko govori, vlada im je pala još odavno. Ajde malo čisto da zagrebemo ispod površine kanadske politike, nije nešto što se kod nas toliko često prati. Vidite ovako, znači ono što je bitno znati, liberali u Kanadi koji su trenutno vladajući nikad nisu imali harizmatičnog vodstvo, nekog sa vizijom, nekog sa idejom, znači nisu bili neka stranka koja je baš onako neko koga ljudi vole, za koga glasaju zbog njihove ideje, vizije i slično. Nakon što ih je Harper, prethodni konzervativni premijer, zbacio s vlasti, seli su, dobro su razmislili šta im je sledeće što treba da čine, šta je to što treba da rade i došli su na briljantnu ideju. Ajde da nađemo nekog sa lepim osmehom, dobrom frizurom, nekog ko će govoriti šta mu se kaže u principu. I tako su došli do čuvenog Trudeau. Trudeau je vaspitačica koji nije bio baš uspešan, koji nije bio uspešan baš suviše ni u tom poslu, ali ono što je bio jeste da je bio sin bivšeg premijera Pierre Trudeau, a Justin je sin trenutni premijer, čisto da se zna na koji se Trudeau misli trenutno. Pierre Trudeau, njegov otac je bio dosta uspešan premijer, a onako nekako ostao zapamćen pozitivno među Kanađanima, tako da je Justin sada jahao negde na toj njegovoj slavi da bi došao na vlast. Odmah da se ogradimo, ono što zli jezici pričaju da mu je Castro otac, to pripišite teorijama zavere i to vrlo, vrlo malo verovatnim. Sad kad smo došli do toga da je Justin Trudeau čisto onako jedno isprazno delo, neko bez ikakve politike, neko bez ikakve ideje šta raditi s Kanadom, pa ajde da vidimo ko je zapravo upravljao Kanadom tu zadnjih godina i mislim svi kogod da prati kanadsku politiku pokazat će na jednu ženu, pokazat će na Kristinu Freeland, a ona je ta koja je bila i ministar financija i ministar spoljnih poslova i do skoro potpredsjednik vlade, znači ona je ta koja je krojila kanadsku politiku za sve vreme vlasti liberala. Novinarka, dosta poznata novinarka bila pre nego što ušla u politiku. Ono što je također zanimljivo, ona je unuka Mihajla Komnaka, nacističkog urednika novina u Ukrajini, znači kolaboracioniste koji je kasnije pobegao u Kanadu i sve ostalo. Ona se od toga, prvo se je rekla da nije imala pojma ništa o tome, pa se onda od toga ograđivala. Tu je dosta nedorečena, ali s obzirom na put kojim je Kanada otišla, možemo reći da je prihvatila i neke dedine ideje. Sada, šta dolazimo, gde dolazi ovde problem generalno, gde je došlo od tog razlaza? Pošto ona je isto pad ove kanadske vlade je krenuo zapravo njenom ostavkom. Problem je nastao tu negde oko Trumpovog izbora, zato što Kanada je jedna od 3 najveća trgovinska partnera SAD, što do sada nije bio problem, što je negdje prirodno. Mislim, SAD ima samo 2 kopnena suseda, Kanadu i Meksiko. Normalno da je Kanada tu spada u top 3 trgovinska partnera, ali Trump nije zadovoljan. Trump je krenuo da preti carinama. Trudeau je odmah onako podvio rep među noge i bio je negdje na stanovištu da izađe Trumpu u susret, da finansijski pokuša da ispegla taj američki deficit, da plati Americi deo tog deficita koje Amerika ima u trgovini s Kanadom. Da li je to realno? To je vrlo daleko od realnog. Naravno, Kristina je to odmah uvidela, rekla da ne može to tako da ide i tu je došlo njenog razlaza sa Justinom i ona je podnela ostavku. Tako da je sada de facto Kanada ostala bez vodstva. No, doduše, moramo biti skroz objektivni, znači Kanada, to je Justin Trudeau je ostao bez političke većine još početkom godine kada je NDP napustio vladu, ali samo zbog Kristine NDP je i dalje davao podršku, znači Trudeau je bio na čelu manjinske vlade sve vreme. Pazite, Kanada je konfederacija i tamo je politički sistem generalno više naklonjen tim manjim regionalnim partijama. Sada, šta će se dešavati dalje? Pa ja bih rekao da je ovdje inicijativa na strani Kristine, ona može sad preko NDP-a da li da sruši vladu, da li da proba da preuzme vodstvo liberala od Trudeau, kako god bilo, nisam siguran da je to ikome trenutno
želja, pogotovo nekome ko ima ideju da se vrati na ozbiljno mesto u kanadskoj politici. Zašto? Zbog svih problema koji su trenutno u Kanadi i moramo ovde biti apsolutno iskreni, Trump im ovde nije čak ni u top 3 problema. Kanada je imala strateški dugoročan problem. Vidite, kanadsko društvo je bilo jedno od najstarijih društva još pre 4 veka. Ono što sad gledamo s Japanom i slično, Kanađani su odavno imali taj problem. Kako su ga rešili? Potvorili su vrata za migraciju. A imali su masovni priliv migranata. Pazite, Kanada je uopšte poznata na ovim prostorima još od 90-ih, kada je ovde krenuo problem, dosta ljudi s ovih prostora je otišlo u Kanadu, tako da to je nešto gde je nama Kanada već bila poznata po tome, ali u zadnjih 15 godina stanovništvo je poraslo za 15%. Zamislite samo koja je to brojka. 15% za 15 godina. I to onda naravno izazvalo gomilu problema od rasta cena nekretnina do pojave inflacije velike u Kanadi, zato što onda imate više ljudi i radne snage, raste cena rada, samim time onda raste inflacija i slično. Strukturalni problem za Kanadu, mada do duše mogu reći da je ovo vrlo vjerojatno manji problem nego problem koji bi imali da su totalno ostarili, da se Kanada totalno ispraznila od radne snage. Kogod sada dođe na vlast morat će to da rešava, liberali nisu to uspeli da reše, vidjet ćemo kako će to ići u sledećem periodu, ali ovo je nešto s čime će se dosta država, pogotovo u Evropi, susretati. Znači, ostarele države koje su primele veliki broj migranata i to im onda izazove svoje probleme. Ne mogu da isključim da su sve oči uprto Kanadu, da vidimo da li će uspeti da nađu neko rešenje za to i da li će to rešenje kasnije biti kopirano. Poštovani slušalci, do sledećeg slušanja, hvala vam i doviđenja. Dnevna doza politike.